emisija Šetam i pričam uživo iz Balon sale ovde Jagodinskog sportskog saveza. Meni je zaista velika čast da mogu u emisiji da ugostim proslavljenu našu odbojkašicu, kapitena odbojkaške reprezentacije Srbije, Maju Ognjenović. Majo, toliko je rečeno o vašoj karijeri, da zaista, ja bih samo hteo da govorimo o vašem gostovanju ovde u Jagodini, jer odbojkaški klub Blok Volej iz Jagodine je hteo jedan javni odbojkaški čas da organizuje sa vama. Šta ovo znači za mlade sportiste da na ovaj način maltene krenu u svoju karijeru? Da. Pa, pre svega moram da izrazim veliku zahvalnost i zadovoljstvo što sam dobila poziv od Jovane Veljković da dođem i da prisustvujem ovom pokaznom treningu. Nije bilo lako organizovati se između, da kažem, obaveza reprezentacije i treninga koji su uveliko počeli i pripremili se za olimpijske igre, ali danas, pošto je slobodan dan, grabila sam priliku da dođem u Jagodinu i budem, da kažem, Jovanina gošća, da budem gošća Blok Volej kluba i njihovog treninga. Mislim da je za mlade igračice i pre svega za sve one koje počinju da se bave sportom, konkretno našim sportom odbojkom, od izuzetnog značaja kada se neko poput nas, da kažem, vrhunskih sportista, reprezentativaca pojavi na treningu, jer verujem da im onda to pruži neku dodatnu snagu, priliku da nas upoznaju, vide možda i čuju izbliza, tako da se ja zaista trudim da iskoristim svaku priliku i svaki poziv i upravo sam i obećala Jovani da kada završim karijeru da ću sigurno biti njihov redovan gost. Da li je nešto slično bilo u vašoj karijeri, na početku vaše karijere, da vas je neko posebno inspirisao da se bavite ovim sportom? Da, nažalost nije bilo, da kažem, organizacije ovih, da kažem, događaja i manifestacija, zato što smo praktično svi trenirali u nekim našim matičnim klubovima i bili smo usredsređeni na primer, juniorsku, seniorsku ekipu i to smo pratili. Nismo imali priliku da imamo, da kažem, ajde nekih bližih dodira i susreta sa možda našim idolima u to vreme, tako da verujem da ove devojčice, odnosno današnja omladina, ipak ima neku vrstu privilegije što se toga tiče. Koliko, posle svih ovih uspeha naše reprezentacije, Srbija, mlade devojčice i dečaci su zavoleli ovaj sport, to je otprilike nešto kada se postigne uspeh, tada je neka euforija, međutim ovde kod nas, evo, i ovo je primer ovog kluba Blok Volej, da 365 dana se voli odbojka bez obzira na uspehe naše nacionalne selekcije. Apsolutno, to je jedini put i to je jedini način da se uspe. Apsolutna, da kažem, posvećenost, kao što je to slučaj kod Jovane i konkretno u njihovom klubu, je sigurno jedan od osnovnih parametara za uspeh, tako da mislim da je to, da kažem, od velikog značaja. Podsjetite me šta ste me na početku pitali. Pitali ste me nešto drugo, pa sam malo otišla za... 15. jula je jedan veliki kamp, takođe u organizaciji odbojkaškog kluba Blok Volej. Da li su i ti načini okupljanja mladih odbojkašica? Da, pitali ste me za odbojku, da, i za euforiju i za uspehe. Mislim da u Srbiji generalno ne treba da se brine za budućnost ženske odbojke, jer ženska odbojkaška reprezentacija već godinama unazad, da kažem decenijama unazad, ima određene uspehe koji su kontinuirani. Ima podatak da svaka druga devojčica u Srbiji trenira odbojku, tako da mislim da je ženska odbojka u jednoj velikoj ekspanziji već unazad, kažem, 10 ili 15 godina. A svemu tome naravno da su doprineli, kažem, uspesi najpre muške reprezentacije, a zatim i ženske. I ono što me posebno raduje što se broj kampova u Srbiji povećava. Ima naravno i ženskih kampova i muških i mešovitih i ja bi ovom prilikom iskoristila da pozovem sve zainteresovane devojčice
da dođu na kamp Blok Voleja od 15. jula do 22. koji će se održavati na Zlatiboru i da ujedno imam tu čast i priliku da predstavim trenere i između ostalog trener sa kojim sam ja sarađivala, Mira Musulin, koja je zaista svojim, da kažem, i radom i rezultatom pokazala koliko je dobar trener, i moju bivšu saigračicu i prijateljicu Stefanu, koja pretpostavljam da takođe svaki slobodan trenutak koristi da se posveti svom klubu. Majo, vaša karijera, sjajna karijera, i dalje traje. Međutim, ono što me zaista interesuje, hoće li ženska odbojka da ima jednog sjajnog trenera nakon završetka te karijere? Nažalost ne, zato što nikada to nisu bile moje ambicije. Mislim da je trenerski poziv nešto sasvim drugačije, koliko god da svi povezuju, naravno, jer je postoji određena, da kažem, konekcija, ali ipak je to jedan zahtevan, izuzetno zahtevan posao kojim ne može svako da se bavi, tako da ja ću se držati, da kažem, igračke pozicije, a posle ćemo vidjeti. A da li će na bilo koji način vaše prisustvo u obojici biti? Svakako, nešto ovog tipa će sigurno biti. Ajo, hvala vam lepo, hvala vam što ste odvojili vreme. Hvala. Evo, ovde provodite ove trenutke sa mladim odbojkašicama kluba Blok Voleja iz Jagodine. Želim vam još mnogo, mnogo godina na odbojkaškom terenu, pa vidjet ćemo kako će biti. Sve to Maja Dinović, kapitan naše odbojkaške reprezentacije.